Dobar dan, dragi naši gledalci i youtuberi. Doktorka Dijana i moja malenkost želimo da vam predstavimo jedan slučaj naše pacijentkinje koji smo sada odradili, odnosno njeno iskustvo. Ona nas je našla na internetu preko Google-a i, kako sama kaže, nije imala nikakvu preporuku za ovu ordinaciju, nego je videla da smo mladi i lepi, valjda, tako je ona rekla, i došla i da uradi zube. Odnosno, imala je stare mostove, rasklimani zubi, to smo sve izvadili i ugradili implantate gore i dole. I tada smo je napravili odmah fiksne privremene zube. Ona je posle nekoliko dana otišla iz Novog Sada sa privremenim zubima. Tu baš i nije bila oduševljena sa tim privremenim zubima, malo se žalila, bili su joj malo deblji i tako, malo je tad bila i skeptična, pošto je trebala da dođe na stalne zube i onda malo je izgubila, da kažem, poverenje, brinula se kakvi će biti ti stalni zubi. Međutim, onda smo mi skinuli te privremene i napravili smo joj, doktorka Dijana će vam reći kakvi su to zubi, od čega, koja boja, i čućete i nju onda na kraju šta se to sve događalo i to njeno iskustvo. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim ispred ordinacije Lolin i da vam predstavim još jedan interesantan slučaj. Kao što je doktor naveo, u pitanju pacijentkinja, naša draga Milica, koja je zbog parodontopatije nažalost izgubila svoje zube. Pacijentkinji su u prvoj poseti, znači, ugrađena po 4 implanta u gornjoj i donjoj vilici i u tom prvom aktu smo napravili privremene proteze. Baš kao što je doktor rekao, pacijentkinja nažalost nije mogla da funkcioniše najbolje sa tim zubima, imala je problema prilikom govora, prilikom jela i slično, ali što kaže, nekako je na kraju imala osjećaj da će sve dobro ispasti, kako je na kraju tako. Nada umire poslednja. Zaista je bilo, tako je. U drugoj poseti, kada je pacijentkinja došla, radili smo, znači, definitivno protetski rad. U pitanju je hibridni rad sa metalokeramičkim zubima u gornjoj i donjoj vilici na po 4 implanta. U dogovoru sa pacijentkinjom odlučili smo se za B1 boju. Aha, B1, tako, nismo htjeli da idemo na nismo na neke bleach, izuzetno svetle boje. Ona je žela da to izgleda što prirodnije, u skladu sa njenim očima, tenom, bojom kose. Nekako smo zajedno u dogovoru izabrali da je to najbolja opcija za nju i pacijentkinja je zaista na kraju izašla srećna i naspana iz ordinacije, što ćete imati prilike da vidite iz njenog videa i njeno kompletno iskustvo o cijeloj ovoj. Znači, ipak smo se lepo razišli, nismo se posvađali. Ako mogu da dam, pacijentkinja se plakala, ali od sreće. Od sreće, da. Eto, vidite, čućete na nju i to je za danas. Još jedan slučaj, vidimo se kod nas u Novom Sadu, pišite nam i pratite naš YouTube kanal. Ćao! Dobroveče, ja se zovem Milutinović Milica i dolazim iz Nemačke. Pre 2 godine sam počela imati velike probleme sa zubima, imala sam most i ispod mosta su počeli da mi bole zubi. I onda sam rešila da popravim zube, gledala sam po Nemačkoj, međutim rešila sam se da dođem u Novi Sad, pošto sam rođena Vojvođanka, živim, odavde sam rodom, i našla sam ordinaciju dr. Lolin, koja mi se, ne znam, nisam ih poznavala, ali na prvi pogled sam videla da je to jedan vrlo mlad i prelep tim. I osjećala sam neku sigurnost. Došla sam, nazvala sam telefonom, zakazala sam termin, prošle godine u decembru sam došla, u roku 7 dana su implantanti, izvadili su mi zubi, skinut mi je most, urađeni su mi implantanti i napravljena mi je privremena proteza. Eto, nakon godinu, pa nije godinu dana, ja sam došla i sad u roku 2 nedelje imam perfektne zube. Prezadovoljna sam, prelepo mi je bilo. Ordinacija dr. Lolin mi je obezbedila smeštaj, tako da nikakvih problema i većih troškova nisam imala. Znači, zahvalna sam do neba. Kogod gleda ovo, nek posluša moj savjet i nek ne čeka dugo kao ja, nego nek proba i nek obezbedi sebi i nek dođe kod doktora Lolina u ordinaciju. Veliki pozdrav svima.